Slušajte, ovako da vam kažem. Ovo što sam ja pročitala, to nije dovoljno. U kom smislu? U umetničkom smislu, po mom mišljenju, da bismo puštali na scenu koja je zatvorena, koja ima ozbiljnih problema, da bismo pustili tako nešto, morali bismo da imamo jak razlog. Odbili smo već 2 mala plaćena projekta. U kom smislu kažete da nije umetnički dovoljno? Nije po mom mišljenju dovoljno da bi se taj studio otvorio. Ja lično sada, kao novi upravnik, radim na tome da tu scenu otvorimo. Mi smo je za sada zatvorili. Ako mi nju otvorimo ponovo, mi moramo da imamo veliki razlog zašto to radimo. Da kažemo da je to sad veliki umetnički projekat i tako dalje i mislim da to prosto nije dovoljno kao umetnički projekat. Pa dobro, ali nije ovo produkcija JDP-a, nije to otvaranje vaše scene, to je ustupanje prostora. Nema veze, mi bismo stali iza tog projekta. Sve što mi stavimo na scenu, mi stojimo iza toga. Pa čekajte, imate razne banke koje prave promocije i ne znam šta, ne stojite valjda iza toga. To je jednostavno ustupljen prostor. Stojimo, to je potpisan ugovor, mi za to dobijamo pare. I to je umetnički relevantno? Nije, to je iznajmljena sala i mi za to dobijamo pare. Dobro, koliko nam tražite para da nam date scenu? Da vidimo da li je neko spreman da finansira? Možda bismo mi bili spremni da finansiramo kad bi to malo bilo uobličenije, kad bi se malo uobličilo više u neku, kako da kažem, ne mislim ja da to treba da ima neku formu sad klasične drame, naravno i znam da se to radi, da se sve postavlja i tako dalje, ali mora da ima nešto, kako da kažem, zbog čega je. Čak i ako je revolucija, kako vi pominjete, meni to nije dovoljno za revoluciju, meni lično to prosto nije dovoljno. Kad ja kažem revolucija, ne mislim da bi se tu digla revolucija. Naravno da ne bi. Umetnički prosto nije dovoljno da bismo ovog trenutka otvorili scenu za koju tražimo pare da nam daju za mlade ljude, jer ona je tako i zamišljena. Pritisak koji sad vršimo je da hoćemo tu scenu da otvorimo za umetničke projekte mladih ljudi. Ovaj naš projekat je upravo posledica situacije u kojoj živimo, naša želja da kažemo kako je biti mlad umetnik na kulturnoj sceni koja je praktično da nema budžet za kulturu. I upravo se bavimo situacijom tom da naše najznačajnije pozorište jedva da može da funkcioniše. Za mene je ovo, razumite me kako treba, stvarno patriotski projekat u najpozitivnijem smislu te reči. A vi ako mislite da to nije umetnički relevantno, ja tu nemam šta više. To je stvar stavova, mi ćemo ovo svakako negde izvesti i mislim bilo bi glupo da se zna da ovo nije moglo da bude izvedeno u JDP-u, a bit će i štampano u časopisu Scena i bilo bi glupo da... Ja ne vidim tu otpor. Kao vi ste se sad učlanili u sve partije, pa kao hoćete da kažete da su svi isti. Pa dobro, ako ste vi tu tezu izabrali kao najbitniju... Nisam, ali to je jedan glavni događaj. Vi sami kažete da je to work in progress. Ono što je meni bilo najbitnije u ovom projektu je to da ako su političke partije osvojile naše prostore za izvođenje i dovele do toga da je budžet za kulturu takav kakav jeste, mi ćemo da osvojimo njihove prostore i da pretvorimo političke partije u prostor za izvođačku umetnost. Meni je ovo pre svega umetnički projekat, a ne politički. Dobro, za mene ovo, kako da kažem, nije dovoljno. Sad, kao ja otvaram scenu za neki performans, pre mislim da je to za Borku, za Rex, ovo možda kad se uobliči, kad to bude onako nešto da ima neki oblik, da se nešto od toga napravi, onda ćemo to da radimo zajedno. Ja hoću da iza takvog projekta mi stanemo. A mi baš ne želimo da bilo ko stoji iza projekta. Ja mislim da ovaj projekat treba da bude i dublji, širi, pa onda da kažemo, hajde da stanemo mi iza toga, uzmite i glumce neke odavde, hajde kad se to vaše negde desi, kada se desi, da vidimo mi u nekom trenutku mogućnost da se tako nešto postavi ovde ozbiljnije.